A što su ti oči mutne tako? Ko da nisi spavala nikako. Jutro slavu i pevaše sa grane. Ja ga slušak sve do zore rane. Istančan glas, moćan vokal, neverovatna pevačica. Muzika koja slavi prošlost i gleda u budućnost. Samo su neki od hvalospeva iz američkih medija upućenih Almi Mićić. Alma Mićić je rođena u Beogradu, a sa svega 16 godina počela je da peva u lokalnom kvartetu, početkom 90-ih, u vreme kada se džez na velika vrata vratio u našu prestonicu. Uskoro je postala redovni gost pevač u Big Bandu Radio Beograda i počela da nastupa na džez festivalima. Diplomirala je jazz performance na prestižnom Berkliju i 2000. godine postala stanovnik Njujorka. Alma, čestitam na uspešno održanom koncertu, mi smo zaista uživali. Reci mi prvi utisci. Utisci su divni, jako sam srećna što smo održali tako dobar koncert u Beogradu, što je publika bila toliko puno pozitivnih reakcija, tako da je to nama isto dodalo da još bolje sviramo i da još bolje izvodimo muziku. Ja bih htjela da čujemo nešto malo više o tvojim početcima. Ono što je zanimljivo jeste da si išla u filološku gimnaziju i da si krenula čak na pravni fakultet. Reci mi kako si krenula muzičkim putem? Pa muzičkim putem sam krenula još rano, znači počela sam časove klavira s nekih 6 godina. Mene u tome podržavao moj tečo Branko Kockica sve vreme i moji roditelji. I kada sam počela filološku gimnaziju, u toj gimnaziji je bio jedan odsek za pevanje. To jest kao engleska sekcija gde smo mi izvodili raznu muziku iz Amerike i Engleske i tu su bili neki moji početci. Vrlo brzo posle toga sam počela da nastupam sa lokalnim jazz kvartetom Jazzavi i odatle se put nastavio ka Radio Beogradu, Big Bandu, festivalima i turnejama po Srbiji. Put te odveo u Ameriku? Pa, aplicirala sam za Berklee College u 95. godini, kada sam je primljena, dobila stipendiju i rešila da zbrišem odavde tada. Vraćala sam se redovno tokom svog studiranja, međutim, kada sam se preselila u New York i započela porodicu, onda nisam baš mogla tako često da dolazim ovde i jako mi je drago da sam opet ovde posle 8 godina u smislu koncertnog pojavljivanja. Tako da. U čemu razlika baviti se muzikom u Srbiji i u Americi? Pa razlika je možda u količini klubova koje postoje, u količini konkurencije koje postoje muzički i prosto tradicionalno, znači to je muzika koja dolazi iz Amerike, tako da tamo prosto neki ljudi su njoj izloženi od malih nogu. Međutim, mislim da postoji veliki talent i u Srbiji što se tiče muzike, što se tiče muzičara, tako da mislim da kod nas jazz scena možda bude apsolutno sjajna, samo ako postoji više mesta da ljudi mogu da sviraju i prosto da mediji više podrže taj pravac muzike. Koji je to bio moment i da li se sećaš kada si prepoznala jazz muziku kao onom koju ćeš se baviti? Pa ne znam, stvarno. Volao sam jako da slušam jazz muziku kad sam bila mlada, to nekako sam nalazila neki sličan senzibilitet u njoj, tako da ne znam tačno kada je bio moment, možda sa 17-18 godina prvi put. Kada je jazz scena u pitanju, hoćeš nam prokomentarisati malo New York i Beograd? Pa razlika u veličini i čini se da u Njujorku dolaze ljudi iz svih strana sveta da bi bili na jazz sceni. Beograd, scena je bila mnogo bolja 90-ih, moram da priznam, ali mislim da to ništa ne znači, mislim da opet može da bude sjajna u vrlo bliskoj budućnosti. Opet, ukoliko se podrži ta vrsta muzike i ukoliko ljudi imaju više mesta gde mogu da sviraju. Nedavno si održala koncert u Crnoj Gori, kakvi su utisci odatle? Sjajno, bilo je zaista izvanredno, publika bila fantastična. Bilo je zaista izuzetno zadovoljstvo nastupati tamo. Kako je razlika u publici kada je Srbija u pitanju i Amerika i da li se ti osjećaš specijalno ovde s obzirom da si odavde? Pa sigurno je posebno zato što ja dolazim odavde. To je jedan moment koji ne može biti isti sigurno u Americi i ovde. Posebno što je toliko velika pauza postojala. Tako da je ovo bio jedan specijalan doživljaj za mene večeras. Posle albuma Introducing Alma izašao je ovaj The Hours koji izdao i PGP RTS. Reci mi u čemu se razlikuje ta dva albuma, ili ima razlike?
Pa ima dosta razlike, da ovo je licencno izdanje PGP RTS, album izašao u Americi i širom sveta krajem aprila. Razlika su u tome što ima više autorskih kompozicija nego na prvom albumu, što ne znači da prvi album nije dobar, prosto znači da ima više mene na drugom albumu. Na prvom albumu, znači, ja sam odala jedno dužno poštovanje američkom songbooku i američkim kompozitorima na kojima sam odrasla. Ovaj drugi album je možda malo ličniji i priča neke priče iz mog života direktno. Koliko dugo nastupate u ovom sastavu koji smo imali prilike da vidimo večeras? Pa sa bubnjarem i sa basistom sarađujem već poslednjih 6 godina, a sa, o pijanistu kog ste videli večeras, on je najnoviji član našeg sastava, ali ovaj mi je izuzetno prijatno iznenadio time što je sve zaista odlično svirao, tako da mislim da ću s njim sarađivati u budućnosti. Začuli smo šta se dešavalo do sada. Šta je sledeće? Sledeće je put nazad u New York, provođenje vremena sa mojim decom, sa moje dve ćerke, sa mojim mužem, i radim na novom albumu koji bi trebalo da izađe negde, ako ne krajem sledeće godine, onda početkom 2010. Svakako moram da te pitam kada ćemo te ponovo videti u Beogradu. Ja se nadam što pre. Da ima obožavaoce i na dalekom istoku, tačnije u Japanu i Tajlandu, dokaz su pregovori sa tamošnjim diskografima, posle kojih je svoje pevanje predstavila i tamošnjoj publici. Jedan od najprestižnijih američkih jazz časopisa Jazz Times nedavno je ocenio da je Almin glas veličanstven kao zvezda na noć, sposoban da dodirne i sunce. Sure.